Luka Menalo v uvodu v spomladanski del je uspel, kot ste si zamislili, tudi ne za ekipo, tudi za vas, gol in asistenca na debiju. Kakšni so sedaj občutki oziroma kako se vi počutite potem, ko ste prebili led v Celju? Pa je, stvarno prva utakmica mislim da je bila dosta dobra što se tiče i sa moje strane i sa strane ekipe. Sretan sam stvarno prvenstveno zbog pobjede, pa onda i zbog gola i zbog asistencije i nadam se da sam se dobro prilagodio na ekipu. Sedaj naslednji nasprotnik Bravo, ki je presegel vsaj v tem trenutku pričakovanja, Bravo, ki je zelo čvrsta, tudi kvalitetna ekipa, tudi okrepili so se v zimskem prestopnem roku. Kakšne so napovedi, kakšni so občutki pred tekmo z Bravom? Pa dobro, ja osobno dosta dobro poznajem ekipu Brava, sa nekim igračima sam igrao, protiv većine njih sam igrao u prvenstvu. Mislim da se radi o dosta jednoj tvrdoj ekipi, onako ajmo reći, koji vole igrati jedan netipičan nogomet za Sloveniju sa puno dugih lopti i sigurno na terenu Šiški koji je dosta manji od našega, gdje je dosta manje prostora imate. Mislim da će nam biti dosta teška i zahtjevna utakmica i pogotovo jer smatra da kod njih ima dosta dobrih pojedinaca. Zagotovo tudi zaradi Celja, ampak tudi vam še osebni motiv, zadnja izkušnja z Bravom ni bila najbolj pozitivna, verjetno tudi to nek dodaten motiv. Svakako, evo, Matko je tada još igrao u Bravu, ja mislim, kad smo izgubili 5-0 dok sam ja bio u Olimpiji i sigurno dodatan motiv je samo onako nešto usput da vas još više malo napali na utakmicu, ali mislim da većeg motiva od ovog kojeg se mi sad trenutno nalazimo da budemo prvaci, veći motiv od toga ne postoji.